Ko će pobediti u ovoj trci znanja? Kome će sreća biti naklonjena? Kome će faliti malo taktike? I što je najbitnije, ko će stati na polje sa 10 kila čokolade? Vidjet ćemo uskoro. Dobrodošli u kviz! Stigli na to znaš! Ćemo večeras naše takmičare u arenu. Na poziciju crvene takmičarke iz Beograda dolazi nam Biljana Malinović. Biljana za sebe kaže da je uporna, kreativna i odgovorna. Mi smo primetili da na sve to još i stalno nasmejana. Šta će od svega toga pomoći da možda dobije večerašnji meč? Vidjet ćemo. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Šta više volite? Kako da vas zovu? Farmaceut ili farmaceutkinja? Pa, ne mogu se odlučiti. Sve jedno mi je. Sve jedno vam je. Ali se odazivajte. Prihvatam jedno i drugo, da. Odazivam se. Dobro, spremna podrška za večeras. Ko je tu sa vama? Pa, drugari i sestra. Dobro, pozdrav za njih. Želim vam mnogo sreće. Hvala. Na zelenu poziciju, pravo iz Novog Sada, dolazi nam Vladimir Ubipari. Diplomirani ekonomista, digitalni menadžer i što je najbitnije za učešće u kvizu, pasionirani sakupljač politikinih zabavnika. Kaže da uživa u igri i da nema radosti u prelakoj pobedi. Dobroveče, Vladimire. Dobroveče. Podrška vam je mnogo glasnija nego crvena podrška. Hvala im puno na tome i nadam se da će to sve na kraju ispasti kako treba. Je li tu i emotivna podrška? Tu je najvažnija podrška u životu moje supruge Nikolu. Pozdravljamo evo odavde, malo iz daleka. Recite mi, evo, prvo pitanje odmah za vas pre nego što krenemo u igru. Koji je slogan politikinog zabavnika? Za sve od 7 do 107. I još jedno gratis pitanje, kada je izašao broj? Prvi broj politikinog zabavnika? 28. januara 39. A, to ste čuli od mene. Želim vam mnogo sreće. Pravo iz Svilajnca na plavu poziciju dolazi nam Darko Nenković. U slobodno vreme kaže da ume da bude namćor, ali s razlogom. Kad počne igra, kaže da za njega svi postaju neprijatelji, naravno, samo dok se igra ne završi. Iako mu je pobjeda važna, nikad ne igra prljavo. Ali vidjet ćemo to večeras. Dobroveče, dobro nam došli, Darko. Dobroveče, bolje vas našao. Osim svega ovoga što ste nabrojali, mogu da se nađem u namćor i ovo da jedete mnogo. Koju biste vi prvo boju večeras smazali? Ne pravim pitanje. Ne pravite? Ne. Na šta god naiđete. Tako je. Vaše je. Jedva čekam to da vidim. Želim i vama mnogo sreće. Hvala. A večeras će žutu boju nositi rođeni Čačanin Marko Jelić. Marko je advokat, specijalno sumnjivo pokretnosti, a za učešće u kvizu ga je prijavila devojka. Ako ga pitate Marka, takmičar u našoj igri mora biti ambiciozan, koncentrisan i korektan. Dobroveče, Marko. Dobroveče. Ponovo se vidimo posle niza godina. Koliko je prošlo? Šest. Samo šest. Izgleda mi kao da je prošlo 10. Šta se promenilo kod vas, Marko, od kad ste pobedili u TV slagalici? Au, svašta. Svašta? Evo jedna lepa promena, ja bih rekla. Tada nije postojala. Morala sam ja da intervenišem za pobedu. Šta vas je dovelo do pobede u TV slagalici? Ja ne znam da li to smem da kažem. Ali ako bude trebalo, vi možete slobodno... U toku igre da mi nešto kažete, može. Želim i vama mnogo sreće. Predstavili smo sve naše večerašnje takmičare, verujem da će biti zanimljivo i sada je vreme da čujemo pravila. U svakoj rundi imate 30 sekundi i 6 pitanja. Svaki tačan odgovor je polje napred. Polje na kom se zaustavite može da vam donese novac ili neko iznenađenje u igri. Vaš cilj je da se prvi vratite na početnu poziciju. Ukoliko nekoga na tom putu sretnete, uzimate sav njegov novac, sve njegove vaučere i izbacujete ga u igri. Ne zaboravite, u ovom kvizu znanje je brzina. To je sve što bi trebalo da znate za sada i naravno sve odgovore na pitanja koja ću vam ja postaviti. Spremni? Da. A sada će softver da rasporedi kartice s novcem i iznenađenjima, prijatnim i neprijatnim. To bi bilo to. I vreme je da vidimo ko večeras od vas igra prvi. Na žutoj poziciji večeras igra prvi, probija led. Marko, mislim da smo ostali dužni, sad je ispalo da vam je pobjeda nameštena, a u stvari, naravno nije, vi ste pošteno osvojili ceo ciklus TV slagalicu, još onda kad nije bio ovaj kup sistem, jel tako? Samo sam ja malo razbrdala. Podstakla. Podstakla. Ne mogu to da učinim večeras, ali mogu da vam postavim 6 pitanja, 30 sekundi, vreme kreće sad.
Koje su dve boje najčešće na dresu fudbalskog kluba Juventusa? Crna i bela. Koju registarsku oznaku nose vozila sa teritorije opštine Bogatić? BČ. Koja mitska životinja se nalazi na zastavi Velsa? Zmaj. Kako se zove trg u Veneciji na kom se nalazi Duždeva palata? Trg Svetog Marka. Koliko bivših žena ima Boško Simić, policajca Petlovog brda? Pet. Kako se zove plod drveća iz roda hrastova? Žir. Šta nije bilo u redu? Pa ne, nisam siguran za žir i nisam siguran za žene Boška Simića. Vi biste možda voleli da ima pet, ali ima četiri. Sve ostalo je tačno. Crna i bela, BČ, Zmaj, Trg Svetog Marka i žir za koji ste se plašili. Svaka čast da čujemo podršku navijače. Odličan start, da vidimo šta se krije ispod polja na kom ste se, Marko, zaustavili. 25.000 dinara. To kao jedan izlaz na ročište. Pa, tako. Tako. Malo manje ili više. Reći ćemo više. Još jedan moj stari znalac, sad možemo da kažemo šta nam radi Novi Sad, kako nam je Jovina gimnazije. Pa, ja se nadam jako dobro. Ovaj, Novi Sad nije više kao nekad, malo je više liči na Beograd, malo je veća gužva, ali Jovina gura dalje. Gura, gura, Jovina, tako jel? Ja ima nove talentovane, prepametne ove đake. Marko mnogo zna o meni, molim vas pojedite ga. Vreme kreće sad! Koji veliki zaliv se prostire između Meksika, Kube i Amerike? Meksički. Koji deo Shakirinog tela ne laže, sudeći po naslovu pesme? Oči. Iz koje godine je prvi primjerak puške Kalašnjikov? Iz 1943. Koji švedski glumac igra doktora u filmu Variola Vera? Dalje. Kako se zvao legendarni vođa Lakota Sioux-a koji je pobedio u bici kod Little Big Horn-a? Ludi konj. Koje boje konj vranac? Crn. Šta mislite, Vladimire? Pa jedan. Moramo na vi. Tri ili četiri. Tri, u pravu ste. Meksički zaliv, ludi konj i vranac je crne boje. I šta kaže podrška? Hips don't lie, ne, eyes don't lie. Da. Primjerak puške Kalašnjikovi 1947. I Erland Josephson. Dobro, dobro. Teško ko bi se tako setio je doktor u filmu Variola Vera. Da vidimo šta imate za, šta dobijate za tri tačna odgovora. 50.000 životnih vera. Apotekaru stižem. Je li ima neka anegdota vezana za mušterije? Je li vam traže nekad nešto čudno? Pa ima svaki dan, ali... I Aspirin Bayern ili tako nešto. Ne bih da se prisjećam toga. A sad ste koncentrisani. Izvinite, i za vas naravno 30 sekundi, 6 pitanja, vreme ide sad. Važno. Ko je autor i voditelj emisije za decu Muzički tobogan? Minja Subot. U kojoj zemlji su originalno nastali sirevi Edamer i Gauda? Holandija. Ko je napisao roman Nož, po kome je snimljen istoimeni film? Vuk Drašković. Po kom italijanskom političaru nose ime jedna ulica na Novom Beogradu i ruski grad, sedište kompanije Lada? Dalje. Po kojoj zmiji je fudbaler Darko Pančev dobio nadimak? Dalje. Koliko Jarića se pominje u naslovu čuvene Sedam. Bajke? Dobro. Farmaceutkinju, šta mislite vi? Tri ili četiri, isto kao kolega. Za jedan bolje, četiri tačna. Minja Subota, Holandija, Vuk Drašković i Vuki Sedam Jarića. Po italijanskom političaru Palmiru Toljatiju je bilo ovo, ako ste zapamtili, jedna ulica na Novom Beogradu i ovaj sedište kompanije Lada, ruski grad, Toljati. I Kobra Svardara je ovaj Darko Pančev, opraštam vam, mi to naravno ne znamo. Da vidimo šta dobijete za četiri tačne odgovore na samom početku. 25.000 dinara. Nije loše. Jeste li gladni? Ne. Ne? Ne. Pa kako ćemo igrati sad večeras? Pa gladni. Treba smazati sve ove takmičare. Spremni? Vreme ide sad. Kabanero i halapenjuc vrste kog povrća? Dalje. Šta se krije iza slova O u akronimu AVNOJ? Oslobodilačke. Na kom kontinentu je rođen Tales iz Mileta? Azijskom. Kako se zove ćerka jednog od članova grupe Beatles i poznata modna kreatorka? Dalje. Na kom klasičnom indijskom jeziku je napisana Kama Sutra? Na
Koju boju dobijemo kombinacijom žute i plave boje, to bi se sigurno znali, ali vreme nam je isteklo. Dobro, sigurna sam da znate da ćete ući na našu tablu. Dva tačna, oslobođenje i Azija, tamo je rođen Tales iz Mileta. A za gastronoma, kako ne znate, habanero i kalapenja, vrsta paprike, čili paprike. Dobro. Ovo je Stella McCartney u redu, ona je... Stella McCartney. Stella McCartney, ona je modna kreatorka i na sanskritu je ova kama sutra. Pretpostavljam da niste čitali na sanskritu, pa niste mogli da se sedite. I ovo nismo stigli, dva tačna da vidimo šta se krije ispod vas. 100.000! Sad samo treba sačuvati. I završili smo prvu rundu, vreme za drugu. Za sada 25.000 dinara, Marko, Vladimir 50.000 dinara, Biljana 25 i 100.000 fantastičnih, Darko. Da vidimo šta će se desiti u drugoj rundi. Spremni, Marko? Spremno. 4 tačna odgovora. I učinit ćete ono što sam se šalila da učinite, to je da odme izbacite mog druga iz gimnazije. Ali ja vas uvek shvatam ozbiljno. Ja znam, znam, u redu je, ali pokušajte da ne utičite, molim vas. Spremni? Vreme ide sad. Bora Dugić je poznat po umeću sviranja na kom instrumentu? Fruli. Ko je promašio odlučujući penal za Italiju u finalu svetskog prvenstva 1994. godine? Roberto Baggio. U kom ratu se odigrala Mojkovačka bitka? U Prvom svetskom. Kako je ime i prezime našeg glumca poznatog po nadimku Kubura? Srećković. Koliko znakova ima u kineskom horoskopu? Dalje. Ko se nalazi na aversu važeće novčanice od 20 dinara? Dalje. Tačan odgovor, polje napred. Roberto Baggio, tačan odgovor, odlučujući penal za Italiju u finalu svetskog prvenstva 94. Mojkovačka bitka, znamo li datum, šta, gde ste pošli? Jeste, tako je, izvolite, 6. na 7. Znakovo u kineskom horoskopu, znate, pretpostavljam koliko ima? Ne pratim horoskop. Ne pratite, 12. Naversu važeće novčanice od 20 dinara je... Ni to ne znam. Stvarno, da. Njegoša, da znate sada. Ime i prezime našeg glumca poznatog po nadimku Kubura. Vi ste rekli samo prezime Srećković. Tražili smo i ime Aleksandar Srećković, tako da ne možemo da vam priznamo to kao tačan odgovor. Ostajete tu gde jeste. Niste možda čuli? Nisam. Ime i prezime našeg glumca kog zovemo Kubura, kome je nadima Kubura. Spasli smo se Vladimira i Jovina gimnazija za sad tu je, da vidimo, ovi čačani su nezasiti, da vidimo šta se krije ispod. O, Vrnjačka banja, je li to u redu? Ja mislim da je. Može? Može. Može jedno 5-6. Pa, nadam se, ajde, diše nam za vratom, Marko. Spremni? Da. Vreme ide sad. Kako se zove čuveni muški zatvor Ostrvo, koje se nalazi preko puta Ostrva Sveti Grgur? Golijatok. Koja životinja je uz magarca, verni saputnik crtanog junaka Šreka? Mačak. Šta je nepodnošljivo u naslovu romana Milana Kundere? Lakoće postojanja. Iz koje italijanske regije dolazi mafijaška organizacija Ndrangheta? Recimo Sicilije. Kako se zove prenosiva brava koja služi za zaštitu imovine od provali krađe? Katarac. Juna Galine, pesme, digni ruku, nema kartu ni do kog grada. Prištine. Goliotok, tačan odgovor. Mačak u čizmama, tačan odgovor. Lakoća postojanja, tačan odgovor. Katanac, tačan odgovor. Za Prištinu nismo stigli da otpevamo zajedno, šteta, kao na maturskoj ekskurziji. Ali, rekli se Sicilija za Ndranghetu, oni su iz Kalabrije, ne znam da se oni se zovu časni ljudi. Ali, vrlo časno. Ali, da, vrlo časno. Da vidimo šta se nalazi ispod. 10.000 dinara. Sad sve manje i manje da Marku ne bude mnogo primamljivo. A u kakva gužva ovde. Darko? Evo sad ćemo da vidimo šta će da se desi. Da li će apotekarka hteti da popije antibiotik? 4 tačna odgovora. I gastronom i naš fotograf. Jasno sve. Adio. Spremni? Spremni. A tu vam je Vladimir. On beži od Marka. Marko vam je svima tu da moram znate. Moram sve samo da uzem u obzir. Samo da vas obavesim, ništa ozbiljno. Vreme kreće sad.
Koji organ u ljudskom telu zahvata bolest ciroza? Jetra. Koji pevač je otpevao s namerom dođu u veliki grad i dođi da ostarimo zajedno? Šaban Šaulić. Mrmoljak spada u ptice, vodozemce ili gmizavce? Gmizavce. Koja baltička država u svojoj nacionalnoj kuhinji ima jelo cepelinaj? Dalje. Koliko se zvezda nalazi na zastavi Grčke? Grčke, nijedno. Manastir Studenice je zadužbina kog srpskog vladara? Dalje. Isključili ste se. Jetra, tačan odgovor, polje napred. Šaban Šaulić, tačan odgovor, polje napred. Nijedna zvezda na zastavi Grčke, još jedan tačan odgovor. I ovo ostalo znate da niste ni odgovorili. Tako da ste se spasli, Darko, možete za kratko da odahnete dok samo damo tačne odgovore. Mrmoljak je spada u vodozemce. Litvanija ima nacionalno jelo od cepelinaji. I zadužbina Studenice, manastira Studenice, je to zadužbina Stefana Nemanje. To je kod Kraljeva, nekih 57 to kilometara. To sam znala, nego sam se preračunala. Mislila sam da imam već 4. Dobro, nije loše verovati u sebe. Da vidimo da li ćemo dati mali novčani podstrek ili možda neki voucher. Televizor. Televizor. Molim vas. Budite nežni. Ja ću biti, ovo je sve pripremljeno već odavno, tri puta prođeno, sve sa lektorom, tako da ja ne mogu da utičem na to. Da li ste vi spremni? Nadam se. Vreme ide sad. Koja planeta sunčevog sistema je poznata po svojim prstenovima? Saturn. Koje prezime nose čuveni poljski reditelj i trener Novaka Đokovića? Vajda. Koji broj je sledeći u Fibonačijevom nizu? 3, 5, 8, 13 i... 21. Kom umetničkom pravcu pripada Rembrandtova slika Noćna straža? Realizma. U kom gradu je košarkaški klub Partizan osvojio titulu šampiona Evrope? U Istanbulu. Kako se zove najbolji prijatelj Harry Pottera? Ne znate. Dobro. Hvala, blago si. Ron Weasley. Dobro je. Pravit ćemo se da ste znali. U kom umetničkom pravcu pripada Rembrandtova slika Noćna straža? Jeste mi rekli nešto? Realizam. To nije bio tačan odgovor Baroku, ali ostalo je tačno. 4, Saturn, Vajda, 21 i Istanbul. Dobro je. Tu ste, u igri ste, da vidimo šta se nalazi ispod. Volite čokoladu? A trebalo bi vas, znam da vi volite, sigurno. Ne volite? Ni ja. Ja se uvek pitam ko juri 10 kila čokolade kad može sve da kupi šta hoće da jede sa ovim novcem, je li tako? Da, mogu da ustupim nekom. Da, dobro. Može. Vi može, Jurić, dobro. Marko, novi krug. Nova šansa za jedenje Vladimira. Dakle, 5 tačnih odgovora i možete da uzmete 60.000 dinara i ponovo da ne vidim druga jednu 20 godina. Spremni? Spreman. Vreme ide sad. Šaljevi nadimak za Banaćanina ili Vojvođanina je koji? Lale. Čime se gađaju učesnici festivala u Bunjolu svake poslednje srede u avgustu? Paradajzom. Kiselina sa hemijskom formulom H2SO4 poznata je pod kojim imenom? Sumporna. Ko je zapovedao levim krilom srpske vojske u kosovskom boju? Car Lazar. Kako se zove slavna manekinka prva supruga Richarda Gira? Linda Evangelista. Bog datuma po gregorijanskom kalendaru se slavi Nikoljdan. 19. decembra. Uf, isteklo nam je vreme. Pa možda je Richard Gere hteo sa Lindom, ali završio je sa Cindy jadan. Vlatko Vuković, niste mogli sveti, njega baš slabo ovaj, svi spominju, pa ga se niko i ne seti. Tri tačna, Lala, Paradajzom se gađaju u Bunjolu na festivalu i Sumporna kiselina. Razočarani malo? Pa nisam. Niste? Dobijete neki prigovor možda na naše pitanje? Ne. Nemate, dobro. Da vidimo šta se krije ispod. 25.000 dinara, ukupno... Ukupno Vrnjačka banja i 50.000. Preživjeli smo za sada, Vladimire. Tako je. Sada vidimo da li će biti rubrika Život piše drame ili verovali ili ne. Pretpostavljam za ovih 6 tačnih da bi bilo verovali ili ne. Može? Vidjet ćemo. Može, bar blizu. Može, spremni? Može, kako ne. 30 sekundi, kreće sad.
Ako mi danas posudiš novac za pljeskavicu, rado ću ti vratiti u utorak. Izgovara koji crtani junak? Perežera. Kom horoskopskom znaku pripada osoba rođena 26. maja? Nemam pojma. Kojom bojom je na logu olimpijskih igara obeležena Azija? Crvena. O čijem životu je 2019. godine snimljen dokumentarni film Nebeska tema? Nebeska tema, Vlada Divljan. Koliko narodnih poslanika ima srpski parlament? 250. Koji nadimak ima selektor fudbalske reprezentacije Srbije? Pixi. Nismo stigli. Pera Ždera, tačan odgovor. Bolje napred. Vlada Divljan i 250 u srpskom parlamentu, parlamentu kako god već, nismo za Pixija stigli, to bi bilo 4. Blizancima, blizancima da, pripada 26. maj. Kad ste vi beše Vladimira rođen? 6. oktobar. Ne znate ni šta ste, pretpostavljam. Znam, jedino to. Da, rekla žena. Da, se slažete u horoskopu, da, dobro, lepo. A podznak je li onako? Super je, dobro. Azija je žuto. Da, bilo bi logično. Ali dobro, da vidimo za tri tačna šta dobijate. Upo je napred, ako nećete vi, mi ćemo. Hvala. To bi bilo Marko 6 tačnih u narednoj rundi. I da vidimo šta se sad nalazi ispod. Kartica kaže 50.000 dinara. Lepo. Ukupno, evo, razmrdali smo publiku, 110.000. Vruć je ovde malo. Pa jest, približio se opasno. Približio se, da, nema ni masku. Da. Pet tačnih odgovora. Ne, ne želite? On kaže, Darko kaže ne. Kaže ne može. A vi vidite šta ćete, da ćete ga poslušati ili ćete sebe slušati? Vidjet ćemo šta će biti. Spremni, vreme ide sad. Koja kompanija proizvodi konzolu PlayStation 5? Son. Iz kog jezika dolaze reči hiljadu, klisura i livada? Bad. Koje ime spaja japanskog glumca Watanabea i mušku lutku Barbikinog pratioca? Ken. Koje ime zmije čuvara proročišta na Parnasu, koju je ubio Apolon? Dalje. Koja beogradska grupa imala hitove Šizika i Moja devojka? Bad. Na kojoj strani sveta nema ništa novo, sudeći po naslovu Remarkovog Zapad. Romana? Zapad. I Sonicu sam ja čula kao zapad, to je zapad, je tri tačna, Soni, Ken i na zapadu ništa novo. Eto, ispunila vam se želja, Darko, ne brinite, Biljana vas sluša. Hiljadu klisura i livada potiču iz grčkog jezika. Piton. Pitona je ime zmije, Piton koji je ubio Apolon. I ovo su... ja volim nju, setili? Ne. Na Darko možda? Laki pingvini. Za tri tačna da vidimo šta dobijate. Biljana? Popustila tremu malo? Tremu? Pa, jeste. Pa evo, 200.000 da vas skroz opustimo. 225.000 ukupno i televizor. Darko, spremni? Može. Koliko mi imamo? 100.000 i 10 kila čokolade. Ajde da bežimo, može? Vreme ide sad. Koja je hemijska oznaka za bakar? CU. Koje boje je haljina Marilyn Monroe u čuvenoj sceni iz filma? Koliko je godina strogog zatvora dobio junak pesme Scenica Blues? 13. Kako se u judaizmu zove dan za odmor i sedmi dan u nedelji? Sabat. Koji kanal spaja Sredozemno s Crvenim morem? Suetski. Kako glasi pravo ime glumca Mime Karadžića? Milutin. Koliko je godina zatvora dobio? 13 godina strog zatvora. 12 godina, sve ostalo je tačno! 5! Bravo, Darko! Ljutite se kod hoćete! CU, Bele, Šabat, Suetski i Milutin! 12 godina, izvinite, 12 je napisao, evo možemo ga pozvati da pitamo. Ok, ali sledeći put 13. Dobro, reći ćemo mu, sugerisat ćemo. Dobro, preživjeli smo ovih 12 godina, 13, da vidimo šta se krije ispod. 50.000. Dobro, Darko nam je raspoložen, to je najvažnije. Marko, spremni. 6 tačnih odgovora. Ovo zaista bi bilo sada neverovatno. Kao da ste dobili ceo slučaj i izbacili biste zelenog takmičara koji se smijulji. Spremni? Spremni. Da vidimo da li može 6 od 6. Vreme kreće sad.
Koja voćka se nalazi na logu kompanije koja proizvodi iPhone? Jabuka. Komičarski duo koji čine Stan Laurel i Oliver Hardy, poznat je pod kojim imenom? Stanio i Olio. Koji moreo spaja Egejsko s Mramornim morem? Dardaneli. Kojom francuskom rečju naziva muškarca koji živi od ljubavnih veza s bogatim ženama? Žigolo. Koji čin se u JNA nalazi između kapetana i majora? Dalje. Gde se u Šumadiji održava Kupusijada? Mrčevcima. Ne. Smrčevcima ovim. Bi bilo pet, ovako je četiri. Spasili ste se, Vladimire. Jabuka, Sanio, Dardaneli i Žigolo. A između kapetana i majore, kapetan prve klase. Se zaboravili? Yes. Sigurna sam da znate to. Da vidimo šta se nalazi ispod. 100.000, bravo! Lepo, 150.000 i Vrnjačka Banja. Stalno se u nekom klinču ovde. Pa, zato je zabavno. Da, to je napeto. Dakle, izračunali ste sve, znate koliko tako vam treba, pet tačnih odgovora i ode farmaceutkinja. Da. Nazad na posao. Spremni? Da, jesmo. Vreme ide sad. Kako glasi komparativ prideva strog? Stroži. Koja životinja se nalazi na grbu porodice Stark iz serije Igra prestola? Vuk. Koji stručni naziv se koristi za patološku pričljivost, rečima bez smisla i veze? Dalje. Koji grad u Španiji je dom Guggenheim muzeja savremene umetnosti? Barcelona. Koliko braća u pesmi Zidanje skadra grade skadar na Bojani? Petarica. Smatra se da je Viking Leif Erikson otkrio koji kontinent? Ameriku. Stigli smo. Sve moje greške, prostite mi. Ili moje greške, prostite. Stroži, tačan odgovor. Polje napred. Severnu Ameriku, jeste, Grenland. Pola miliona, kad je on stigao? Mislim, 500 godina pre. 500 godina pre Kolumba, da. I niko ne zna, ali vi znate. Eto, on živi u vašem mozgu. Ovo je Jezovuk, ali priznaćemo Vuk. Još jedan tačan odgovor. Patološka pričljivost, ovo ja reči bez smisla i veze. Reklo bi se, ja imam logoreju. Logoreju i glasove u glavi, verujte mi. Bilbao, ali to ću preuzeti na sebe. Žao mi je, Guggenheim muzeja, dom. I trojica su gradili skadar na Bojani. Dobro, tri tačna, udaljili smo se malo da možete svi da dišete, sem Biljane, i da vidimo šta se krije ispod. Duplira se osvojeni iznos, lepo, hoće novac na zelenu boju, 220.000 dinara. Bilja, spremna? Spremna, uvek. Spremni, spremna, farmaceut, farmaceutkinja, krećemo. Vreme ide sad. Koje ime dele planinski venac u Nemačkoj, torta s čokoladom i višnjama? Schwarzwald. Kako se zvao srpski vlastelin, po kome je nazvana ulica u kojoj se nalazi stadion Crvene zvezde? Dalje. Koliko je čudesnih sunaca u naslovu romana Haleda Hosein? Koliko je Emirata sačinjava Ujedinjene Arapske Emirate? Dva. Kako se zvao prvi predsednik države Srbije i Crna Gora? Dalje. Kako glasi pozivni broj za Kragujevac? 021. Možda će se ja javiti. Možda za Vladimir da se javi. 034. A, dobro. Blizu sam bila. 3-2. 3-2, pa Marko sve zna. Za Čačak? Isto. Pa treba će nam za druge takmičare. Samo pitaj. Srpski vlastelin, po kome je nazvana ulica u kojoj se vi navijate za Partizan, pretpostavljam? Ne, za Zvezdu, ali... Za Zvezdu, ali... Ljutica Bogdan. Ljutica Bogdan, Emirata 7 ima, ne 2. 7. Svetozar Marović je bio prvi predsednik Srbije Crne Gore i ovo smo vam objasnili da nije 021. Tačno je Schwarzwald i 1000 čudesnih sunaca. Divna knjiga. Ko nije čitao i ne mora, suza suzu stiže, je li tako?
kakva suza, moja? Ne, kažem, za 1000 čudesnih sunaca. Kažem, ja nije rekao, čitao, zbog moje pozicije. Ko nije čitao i ne mora suza, suza što stiže. Za dva tačna, da vidimo šta se krije ispod. Svako u svom filmu, znači kako se kaže. Polje nazad, zbog to vam je kazan za ovih 1000 čudesnih sunaca. Da vidimo šta se krije sada ispod. O, imunitet. Vladimir, ako ste planirali da izbacite crvenu takmičarku ili takmičara, nemojte to nikako činiti, dva tačne dovoljno, ali tu vam Marko stiže. Evo me, Darko, vi ste baš usamljeni ovde, jel? Da, ja čekam. Da, gastronom, evo stižem. Imali smo tu malih nekih problema, vidite da je gužva, to raščišćavamo, ali evo mogu sad vama da se posvetim, spremni. Može. Vreme ide sad. Koja slovenska država ima trobojku s obrnutim redosledom boja u odnosu na Rusku? Srpska. Srbija. Iz koje ulice su dečaci u naslovu romana Ferenca Molnara? Iz ulice Lipa. U kom veku je rođen Charlie Chaplin? U 19. Koja je najduža evropska reka s ušćem u Sredozemnom moru? Neretva. Na kojoj planeti se nalazi Olympus Mons, najviša planina svih planeta Sunčevog sistema? Na Marsu. Kako se zove najmlađi, najviši i najgrublji od braće Dalton? John. Milton. Dalton. Dalton. Dok ja provodim tamo vreme sa mojim drugarima i drugaricom, vi mi se potpuno dekoncentrišete, Darko. Sad ću ja njih ubrzati. Ajde. Jer imamo samo tri tačna. Srbija, 19. vek, 1889. rođen Charlie Chaplin i na Marsu se nalazi, to je tačno. Pavlove ulice su ovi dečaci, Pavlove ulice. Ferenca Molnara, ovaj roman. Ebro, nije Neretva. Ste vi rekli Neretva? Rekao sam Neretva, znam da je Ebro, ali nisam mogao se setiti. Da, zato što, da, provodim tamo vreme, sad ću doći kod vas brzo. I Averell je ovaj Dalton, John Dalton i to. Ali, samo da vidimo što imam za vas, sad moram da ih ubrzam, brzo, da mi se ne dekoncentrišete mnogo. I prorediti. Hoću, hoću. Evo, spa centar, tamo, mislite o tome, stižem ja. Marko, čuli ste Darka, moramo malo da se ubrzamo. Da li ste spremni da date pet tačnih odgovora i uzmete fantastičnih 220.000 dinara, novosadskih dinara. Vreme ide sad. U kojoj beogradskoj opštini se nalazi kula Sibinjanin Janka? U Zemunu. Gde ulazi snaga koja je verovati u staroj izreci? Na usta. Koja biljka je osnova guacamole sosa? Avokado. Koliko brakova je imala Elizabeth Taylor? 5, 6 ili 8? 8. U kojoj državi umro Jovan Dučić? Srbiji. Kako drugačije na slovo M zovemo jednodelni ženski kupaći kostim? Monokini. Na usta, tačan odgovor, snaga ulazi. Avokado, jede se guacamole sos, lepo. Elizabeth Taylor se udavala 8 puta, od toga 2 puta za isto. Svaka čast. Svaka čast, možda ćemo i mi tako, jel da? Monokini, lepo, lepo utica, jednodelni kupaći kostim. Jovan Dučić je umro u... Stvarno ne znam, lupio sam. Ne u Srbiji, nego u Americi. I u kojoj beogradskoj opštini se nalazi kula Sibinjanin Janka? Zemun. U Zemunu, to je tačan odgovor i, nažalost, Vladimire. Hvala ti. Nadam se da neće proći 20 godina da se ne vidimo. Prijetno. Bravo, Marko. I sada 220.000 dinara Vladimirovih prelazi kod vas. To je to, ukupno 345.000 dinara, Vrnjačka banja, voucher i to nije sve, da vidimo šta fali još. 5.000, da, pa da bi bilo previše zaista, nećemo da vas šokiramo, malo po malo. Evo me, Biljana, sad više nemate imunitet, da li ste spremni? Spremna. Vreme ide sad. Koji veliki jugoslovenski grad je najviše stradao u zemljotresu 1963. godine? Dalje. Raskolnikov je prezime glavnog lika u romanu kog ruskog pisca? Tost. Kako se zvao osnivač Sokolskog pokreta? Kog? Sokolskog. Dalje. Kako se naziva cev koja spaja ždrelo sa srednjim uvom? Eustahijeva tuba. Brendovi viskija Jameson i Talamore Dew dolazi iz koje zemlje?
velika Britanija. Žena za usne koristi Carmina, zašto koristi eyeliner? Za oči. Rekao sam. Vas je ovo izbacivanje potpuno demoralisalo, rekla bih ja. Pa jeste, vidim već da je prilično daleko ovo polje, ali... Nema odustajanja dok ne svira sudija kraj. Može? Ali jedan tačan, Neustakijeva tuba. I to bi bilo to, možda da smo stigli za eyeliner, bilo bi dva. Skoplje je nastradalo 1963. u zemljotresu, Dostojevskog, Raskolnikov. Da. Mešali, dobro, Miroslav Tirš je osnivač Sokolskog društva i brendovi viskija. To vam opreštam je... Irska. Irska, Irska. Da vidimo za jedan tačan odgovor. Šta dobijate? Kopaonik. Super. Nemojte se opraštati dok ne završimo. Darko, evo me. Spremni. Može. Može. Idemo onda. Mislila sam da će brzo, ali nije bilo. Izvinite. Malo se odužila. Nadam se da mi opraštate. 30 sekundi ide sad. Kako se zove najviši vrh azijskog kontinenta? Mount Everest. Kako se zove kompleks baroknih palata u Beču podignutih za vreme princa Eugena Savojskog? Dalje. Koji je mnogo popularni naziv za askorbinsku kiselinu? Limunska kiselina. Majke filozofa Bude i grčkog boga Hermesa nosile su isto ime. Ko je? Dalje. Ko je režirao jugoslovenski film Rani radovi iz 1969. godine? Veljko Bulajić. Alhambra bi u prevodu bila koja boja? Siva. Siva. Ne znam. Moram brže da vam dolazim. Jedan tačan, prepisujete od naše farmaceutkinje Mount Everest i to bi bilo to. Kompleks baroknih palata u Beču Belvedere. Mislite li kažete Šembrun, jel? Da, da. Šembrun. Askorbinska kiselina je? Vitamin C. Da, to bi bio tačan odgovor. Limunska kiselina, dobro. Majke filozofa Bude i grčkog boga Hermesa imale su isto ime, to je Maja. I Želimir Žilnik. Želimir Žilnik je režirao Rane radove, a Alhambra nije siva, nego... Crvena, ja mislim. Crvena bi bila, eto, što nije ova vaša runda bila. Za jedan tačan, Darko, da vidimo šta dobijete. Dva polja napred. Nije vam se dalo, niko vam na putu nije celo več. Pa malo, da, razumem da je malo dosadnjikavo. Šta ćete da vidimo, da ćemo vas sad malo možda obradovati. 10.000 dinara. Vidimo se ubrzom. Marko, 5 tačnih odgovora. Dele vas od pobede u večerašnjem kvizu već. Ali na putu imate bilju i 225.000 dinara. Televizor, kopaonik, vrljačka banja. Šta sve imate? Da. E sad, ili da bilju smažemo, izbacimo, ili... I mislim tako da rizikujemo onda Darka. Samo na pitanje odgovor, pa šta bude bić? Dobro, da ne zadržavam onda, da mi Darko ovde ne vene. Spremni? Da. Vreme ide sad! Šta ne treba nikad reći, sudeći po naslovu jednog filma o Jamesu Bondu? Nikad. Pored Venčaca, u podnožju koje planine se nalazi Aranđelovac? Bukulje. Kako glasi ime, SI jedinice za energiju i rad? Džul. Najveća panoramska vrteška na svetu, milenijumski točak, poznata i pod kojim još nazivom? Londonsko oko. Beethovenova herojska ili erojka je simfonija srednjim brojem 1, 3 ili 7? 7. Na šta se nanosi maskara? Trepajci. Pored Venčaca u podnožju koje planine se nazire Bukulja, tačan odgovor. SI jedinica za energiju i rad, Džul, tačan odgovor. Najveća panoramska vrteška na svetu, Londonsko oko, tačan odgovor. Beethovenova herojska ili erojka, simfonija srednjim brojem 1, 3 ili 7, vi ste rekli? Najveći broj. 7, uvek najveći, dobro. Ali je treća. Ali nikad ne reci nikad da Marko Jelić ne zna da se trepavice mažu maskarom! Bravo! Pobedili ste večerašnju igru! Svaka čast, Marko, čestitke, Biljo, hvala mnogo, bili ste divni. Hvala. Žao mi je, Darko. Nismo se mnogo družili.
Vidimo se posle reklama u poslednjoj rundi. I evo nas u poslednjoj rundi. Marko Jelić, žuti takmičar, uspeo je da izbaci sve ostale takmičare iz igre i sada ima šansu da osvojeni novac odnese kući, ali ne pre nego što se završi ova naša poslednja runda. Imamo li neki od vaučera? Vrnjačku banju. Bili ste zadovoljni njom. Ponovo ćete imati 6 pitanja i 30 sekundi. Odgovarat ćete na naše pitanja i moći ćete da odbranite 350.000 dinara. Ali u ovoj rundi broj potrebnih tačnih odgovora odredit će publika. Pa tako, jedan tačan odgovor vredi 5.000 dinara, 2, 10 i sve tako do 200.000 dinara, što bi bilo 6 tačnih odgovora. Tako, na primjer, publika sad kaže Marko bi trebalo da odgovori na 4 tačna odgovora, to je 50.000 dinara. Vi uspete u tome. Publika deli 50.000, a vi svih 350.000 nosite kući. Ukoliko ne uspete, 50.000 dinara se oduzima od vaše cifre. Je li to u redu? Fer, pošteno? Može? Može. Onda da počnemo. Molim publiku da glasa. Marko, publika je glasala i mogu vam reći da ste ostavili snažan utisak. Nadam se da nije presnažan. Presnažan? Pa dobro, ja sam govorila da ste pobednik ciklusa TV Slagalice kad nije bio kup sistem. Mislim da je to bilo dovoljno za neke ovakve odluke. Iskreno da vam kažem, niko nije glasao ni za jedan tačan, ni za dva, ni za tri. Tako da ćemo se sada malo lomiti ovde. Dobro, pokazali ste izvanredno znanje. I sad ostaje samo da saznamo još da li je publika rekla 6 tačnih, 5 tačnih ili 4 tačna. Da li je halapljiva publika? Šta mislite? Jeste halapljiva? Mislim da nisu. Svi imaju ono što se kaže poker face. Ali trebaće vam 4 tačna odgovora. 40% je glasalo za 50.000 dinara. Ipak su dobri. Ipak su dobri. Nisu halapljivi. Nisu. Spremni? Da. 30 sekundi kreće sad. Koji naziv se koristi za alkoholna pića koja se služe pre jela? Podstiču apetit. Aperitivi. Kako je ime najvećem nacionalnom avioprevozniku Rusije? Dalje. U šta se jednog jutra preobratio Kafkin Gregor Samsa? U Bubu, Buba Švabu. Koliko titula Tour de France je poništeno Lensu Armstrongu? 7. Koja ninja kornjača koristi oružje Sai? Rafaelo. Svaka čast, fantastični ste bili, Marko. Sve najbolje i vidimo se u nekom drugom kvizu. Svaka čast. Poštovani gledalci, bilo bi to sve za večeras. Imamo fantastičnog pobednika Marka Jelića. Mi se vidimo sledeći petak u isto vreme na istom mestu. Bio ovo kviz. Stigli me ako znaš! Nakon što sam pobedio kviz, osjećam se jako zadovoljan. Posle ovog kviza mogu reći da imam samo dobre utiske, jako sam zadovoljna, igra je bila jako zanimljiva, bilo je donekle uzbudljivo, tako da sve je prošlo u najboljem redu. Danas sam došao s namerom da pobedim i mislim da je svako od nas došao sa namerom da pobedi. Kviz Stigne me, ako znaš, je baš ispunio sva moja očekivanja, bilo je uzbudljivo, zanimljivo i odlično iskustvo. Nisam imao tremu pred ovaj kviz, nije mi prvi. Najveći utisak na mene je ostavilo to što sam stekla jedno novo iskustvo i mogla bih takođe svima da preporučim da se prijave ovde. Igra je bila zanimljiva, cela kompletna priča je zanimljiva, napeto je bilo i preporučio bih svakome da se prijavi za ovaj kviz. U ovom kvizu mislim da su podjednako važne i sreća i taktika, ali bez znanja ne vredi. Najviše će se nagrade davati verovatno moja porodica i u porodici verovatno moja majka i moja devojka.